Zdravo svima! U današnjem videu pričamo o knjizi koju je napisao naš čovjek. U pitanju je Vladan Matijević, a knjiga je Susret pod neobičnim okolnostima. Ja sam je čitala preko tableta, pa ću vam onda ovako pokazati. Jeste malo neobično kako izgleda naslovna strana. Imamo detalj starog telefona, fiksnog. Čitala sam ovu knjigu preko Bookmate aplikacije, imam je na tabletu i na telefonu, vrlo mi je zgodna u poslednje vreme i iskoristila sam priliku koju su imali pre mesec dana, a proverite da li je još u toku, pošto ja sad ne mogu to da vidim jer sam se već pretplatila, da je akcija 79 dinara za 3 meseca, za razliku od standardne cene koja je nekih 800 i nešto dinara za mesec dana. Pa opet i to je povoljno po ceni jedne knjige, jel? Vladan Matijević je dobio Ninovu nagradu za ovu knjigu, izdanje Lagune. Mislim da isto nešto oko 700 dinara, kao i sve njihove knjige ovog formata. Ako ste člana, naravno, može i manje. Meni je bilo poprilično zgodno da čitam ovako u Bookmate-u, mogu da namestim veličinu slova, pozadinu, često koristim opciju žućkaste pozadine, to mi jako odgovara. O čemu se radi? Majo, pređe više na, bolje da ostavim ovaj tablet, ništa mi više ne treba. Majo, pređi na stvar. Radi se o, kako bi mogu u jednoj rečenici da kažem, za mene, da li ljudi koji su grešni i ljudi koji su dobri prolaze onako kako hrišćanstvo kaže kod Boga i kod anđela. Eto tako da se izrazim. Evo pojasnit ću. Znači, imamo likove, glavnog lika Anu Žeželj, koja je, ima prezimene poznate naše youtuberke, jel? I sad ona je žena koja je, da kažem, kako mi inače sagledavamo, grešna, jel? Puši, pije, da ne kažem ono treće, spava sa muškarcima, čak i sa oženjenim, jako je neuredna, ništa u kući ne radi, svađa se ne slaže se sa ćerkom, kad je rodila ćerku, ostavila je da živi sa ocem i tako dalje. I međutim ona jednog jutra oseti bol u grudima i prepadne se, na jedvite jade ode kod doktora, čak kad ode kod doktora ona ga gleda kao zgodnog muškarca i zamišlja šta mi s njim sve radila. I u tom smislu ja sam se borila da li mi je taj lik simpatičan ili ne. Znači, ima sve ono što ja ne volim kad su ljudi neuredni, kad puše, na primer, a opet, s druge strane, predstavljena je kao takva osoba, to je njen život, to je njena ličnost, takva je, jel? I čak u nekim trenucima i simpatična. Bori se za svoje stavove, definitivno. S druge strane imamo Anđela Milinka, koji je zbog greha koji je počinio sa jednom smrtnom devojkom kažnjen i oduzete su mu sve moći i poslati je na zemlju. To su osetili demoni, da on je sad nemoćan i da mogu da ga ubiju. On se sakrije u svojoj, da kažem, reonu koji štiti, kod starijeg bračnog para koji su dobri vernici, međutim, demoni ga zbog toga lako nađu, on uspe da pobegne, ali oni muče babu i dedu. Znači, odmah saznajemo da, iako si dobar vernik, anđeo je kriv što su te demoni muče. Doveo je svoje vernike u opasnost. On se onda sakriva kod Ane Žeželj, jer ona je grešnica i pod reonom demona, pa on smatra da ga oni neće tu naći. Zašto telefon na naslovnoj strani? Zato što Ana Žeželj već nekih 20 godina čeka da je pozove Marijan. Ja sam se baš oduševila, to ime nisam čula baš dugo. Ona sad njega već zamišlja
kao strašnog frajera, da je on otišao u Nemačku, da će da joj se vrati, da će da joj čini sve ono što ona želi i da će biti super srećni, međutim ona zapravo ne zna ništa o njemu, on je samo jednog dana otišao i sad ona mašta šta je moglo da se desi. Ali očekuje svakog trenutka očekuje da je on pozove telefonom. Imamo tu i ćerku Ane Žeželj koja je na izgled žena koja radi sve kako treba, znači sve je uredna, ima muža, sve, ali u stvari je nesrećna. Mislim, to je sve u knjizi, saznaćete zašto, kako. Znači, postavlja se pitanje da li je ovakva grešnica, kad anđeo se krije kod nje, može da sačuva svoju dušu, jel? Ona se prepadne da je smrt blizu i pokušava da postane vernica u zadnjem trenutku, što je katastrofalno. I tako da ovo je vrlo zanimljiva tematika, stvarno nisam očekivala, mislim, nisam nešto ni čitala u ovoj knjizi prije nego što sam krenula da je čitam, inače to ne volim pa onda imam neka očekivanja, nego ovako odmah krenem da čitam, čak ne čitam ni na zadnjoj strani knjige i tako. Pisanje je pomalo, meni je trebalo vreme da se naviknem na stil pisanja, jer je onako malo, kako bih to rekla, ćoškast. Nije tečan u tom smislu. Plus, možete da se zbunite, meni je to onako bilo čak možda i simpatično, ne znam, borim se sa utiskom, da u pasusu, znači nema klasičnih dijaloga gde vi imate od pasusa opisnog odvojen dijalog sa crticom, jel, malo uvučen prvi red, ili da imate nešto pod navodnicima, jel, da znate, a ovde je sve pomešano u jednom pasusu, da vi ne znate otprilike da li čovjek to misli ili govori, ali na neki način je to dobro, nekako dodaje dinamiku, jer je jedna od prednosti svake knjige to što vi znate šta lik misli, on ne može svoje misli, koje su napisane, sakrije od vas, dok u filmu vi ne možete, osim ako nije neki pozadinski glas koji objašnjava šta taj lik misli, a ovde mi znamo šta on misli, znači saznajemo više o toj ličnosti nego od onoga što ona samo rekla, jer naravno svi mi mislimo jedno, govorimo drugo i tako dalje, jel? Ono što mi je bilo neobično, morat ću malo više možda da to proučim, jeste da u knjizi, na primjer, kaže njoj je ispala zavesa, pa je pala, ona je pogrešno pomislila garnišna, a nije tako, nego treba da kaže karniša. Ja nikad nisam čula za karnišu, ne znam da li ste vi, o čemu se radi. Mislim, garnišna je garnišna, jel? I nije natkasna, nego nadhasna. Ja ne znam, nisam, da li ste vi čuli nekad da to tako neko govori. S tim u vezi, sad će neko da se nađe u ovome, ali baš sam primetila skoro da većina ljudi govori shvatila umjesto shvatila, i onda sam gledala pre neki dan RTS koji važi za lingvistički čudni govor, jel, da malo i preteruju, i oni čak to govore, ne znam, mislim, u čemu je fora. Voditeljka kaže, jesam ja dobro shvatila, a gost kaže, da, shvatili ste dobro. Mislim, ne zameram, samo se čudim kako je to uzelo maha. Eto, to je sve što mogu da kažem o ovoj knjizi, dopala mi se jako, preporučujem je. Da li ću je ponovo pročitati? Da, možda za dugi niz godina. Znači, dovoljno upečatljiva da ne moram da ponavljam. Toliko. Da li ste čitali? Da li ste čitali još nešto od ovog pisca? Znam da ima još dosta knjiga, da je još jedna izdana u Laguni, ali nisam čitala. Toliko. Ćao!